Znači, ja spadam u red predsjednika opština ili već političara koji smatraju da ovakav izborni zakon nije u skladu sa potrebama lokalnih samouprava. Znači, lokalni izbori su nešto što ljude zanima. Zanimaju ih komunalni problemi, zanimaju ih problemi grada i lokalni izbori ne bi trebali da se bave velikim temama. Velikom politikom, dakle republičkim temama, Kosovom i šta god već. Moje mišljenje je da lokalni izbori mora da budu ono što jesu lokalni i da problemi, znači i ciljevi i sve bude vezano za lokal. Samim tim, smatram da je mnogo bolje da izborni zakon bude definisan na način da se predsednik opštine bira direktno na ime i prezime. To je jedna varijanta zakona. Druga varijanta, pošto je to bilo jednom u Republici Srbiji, to je bio mandat od 2004. do 2008. godine, znači za sve ove predsednike, s tim što su pet lokalnih samouprava bile nešto valjda pilot, gde je spadao i Pirot, pa su oni 2003. godine krenuli, a 2008. završili, kada se gradonačelnik birao direktno, odnosno predsednik opštine, bilo je u nekim lokalnim samoupravama problema, bilo je blokade između skupštine i predsednika opštine, zbog toga što je to tek bio povoj i zbog toga što mi još uvek nismo imali nivo parlamentarizma ili, da kažem, političke kulture koju trebalo znači da imamo, ali to se vremenom moglo ispeglati, kao što je svuda bilo kad su uvođeni neki novi zakon. Međutim, odustalo se od toga. Druga varijanta je, ako ne vraćamo tako nešto, a mislim da ćemo prilikom svih ovih prilagođavanja zakonodavstva Evropske unije morati i taj deo da izmenimo, jer oni imaju ovakve zakone. Onaj naš stari zakon gde su se odbornici birali po reonima ili već izbornim jedinicama kako su bile u lokalnim samoupravama, kada se oni biraju na ime i prezime, pa onda oni izaberu predsednika opštine, je opet bolja varijanta nego što je ovo trenutno. Znači, jer tada su bar građani znali koga su izabrali svoje ulice i taj neko koji je izabran iz te ulice mora da se bori za te građane ako hoće ponovo da se bavi politikom i ako hoće ponovo da im dođe na vrata. I taj neko je u stvari kontrola izvršne vlasti. Taj neko koji je sutra postavio i podigao ruku, znači za predsednika opštine, za zamenika predsednika opštine, za veće, za bilo koga, on je kontrola izvršne vlasti, jer njega građani jure. I to je na neki način pravilna raspodela vlasti u jednoj lokalnoj samoupravi. Jer tada je stvarno, znači, da predsednik opštine zavisi od odbornika koji je izabran direktno na ime i prezime, tamo u svojoj ulici, mahali, selu i on je odgovoran tim ljudima tamo. Vi u ovom trenutku imate situaciju da predsednik opštine zavisi od odbornika koje je on uglavnom proveo kroz izborni sistem, a svaki od odbornika je vlasnik svog mandata i sutra može da promeni predsednika opštine. To se kod nas dešavalo. Znači, totalno pogrešan sistem. Znači, na taj način ne može da se menja predsednik opštine. E sad, imate situacije kao što je naša lokalna samouprava koja je već godinama stabilna, pa se tu iskristalisalo i više manje ove su se iskristalisali neka personalna rešenja, a imate lokalne samouprave koje su nestabilne i gde i dalje moguće znači, da se non stop menjaju vlasti. Znači, to je pogrešno. Zato mislim znači, da je to pogrešno u startu. Ako je to već pogrešno, ista je priča i sa izborom za savete mesnih zajednica. No, mora da se izabere seoski kmet. Kao što je bilo sve vreme. To sam i Seoski kmet, replicirao malo. domaćin, neko u koga selo veruje, ko kad izađe i kad im kaže, slušajte ljudi, ovo i ovo, to mi moramo znači, da postignemo. Ako ga ne postignemo, ja izlazim pred vama i kažem, ja ovo ne mogu da postignem. Meni ovo neće znači, niko znači, da učini, da znate. Bolji naziv je domaćin selo. Jeste, domaćin sela, tako je, Tako je. tako je. Znači, generalno, čovek u koga oni imaju poverenje i to vam je neko sa kim možete da radite, sarađujete i to je neko koji će informaciju odavde da prenese tamo gde treba. Znači, ako želim da informacija odavde stigne do poslednjeg meštana, ja moram da je plasiram upravo takvim ljudima koji će tu informaciju znači, da spuste na nivo svakog meštanina i koji će znači, verodostojno da je prenesu, a meštanin će da mu veruje. E, to je sistem. I zato taj sistem seoskih kmetova je mnogo bolja varijanta nego saveti mesnih zajednica, izbori, koji se ako je veća mesna zajednica, verujte mi, to su kao lokalni izbori. Ako imate veću mesnu zajednicu, za savet mesne zajednice idu izbori,
plakate, programi, ko za lokalni izbor? Totalno pogrešno. Po meni je sve ovo pogrešno. Da, vi ste za ime i prezime. Pretpostavljam da ste sami tim za direktne izbore za predsjednika. Za predsjednika opštine? To sam vam rekao. Znači, ili da se predsjednik opštine bira direktno, ili da se predsjednik opštine bira direktno, znači po imenu i prezimenu, ili znači da sistem koji je proporcionalan trenutno, odnosno većinski trenutno, bude proporcionalan u delu, znači da se odbornici biraju direktno po izbornim jedinicama u lokalnoj samoupravi. I onda oni neki izaberu predsjednika opštine. Ali su oni birani direktno i građani znaju koga su izabrali. To je jedna varijanta, ovo je druga varijanta. Građani treba da znaju koga su izabrali i kojim je odgovoran. A taj neko znači treba da zna da su ga građani izabrali i da mora njima znači da odgovara da bi ovaj rešavao njihove probleme. Ako vi imate znači listu, nemate pojma ko će da bude predsjednik opštine, već su u problemu. Da, to je taj prvi deo. A ima sad taj drugi deo. Šta posle izbora? Ima opština, ima gradova, gde je predsjednik opštine ili gradonačelnik se podigao, poistovećuje se sve sa njim, a saradnici ili nepoznati... U većini je to tako. Da. Kako na to gledate? U većini malih lokalnih samouprava je tako. I ne znam šta vam kažem, ne mogu da budem pametan da vam odgovorim na ovo pitanje. Izvinite da me uvredim, ali zovu odnesi kao. A mogu da ih zovu kako hoće. Znači, kad neko sedne ovaj, za ovu stolicu ili kad neko znači, sedne u ovu fotelju, pa posle toga priča, e, ja bih njega saslušao da vidim šta on ima da kaže o gradskim kaubojima i o poslovima znači, koji se rade znači, na mestu predsjednika opštine. Znate, nama je, naš je zakon takav da je za sve što se dešava u lokalnim samoupravama odgovoran predsjednik opštine. Imate saradnike kako hoćete. Imate od načelnika uprave preko većnika, načelnika raznoraznih ovaj, odeljenja, imate mnogo toga, ali ono što se radi u opštini u lokalnoj samoupravi i taj budžet lokalne samouprave za realizaciju budžeta odgovoran je samo predsjednik opštine. Znači, svi oni mogu da pogreše, ali odgovoran je samo predsjednik opštine. I onda, ja sam jednom rekao, ljudi, mi moramo, i to je isto, znači, ta debata postoji, i u Republici postoji ta debata oko tog zakona o lokalnoj samoupravi. Znači, morate da date mnogo veću i funkciju, i ulogu, i odgovornost načelniku opštinske uprave. Mi smo definisali načelnike opštinske uprave kao diplomirane pravnike sa položenim državnim ispitom, sa 5 godina rada u organima, znači državne vlasti. Znači, vi ste definisali sve ono što je neophodno da bi taj čovjek bio stručan za taj posao. A niste mu dali skoro pa nikakvu ulogu, niti odgovornost, zavisi znači koliko mu je da predsjednik opštine. A opet, predsjednik opštine, po zakonu, može da bude bilo koje lice sa završenom osnovnom školom koja je kod nas obavezna, sa završenom osnovnom školom i koja ispunjava osnovne uslove za rad. Znači da nije krivično osuđivan duže od 5 godina, na kaznu duže od 5 godina, da nije, ne znam, da je zdravstveno i psihički sposoban za obavljanje posla, znači osoba koja završi 8. razred može da bude predsjednik opštine. Dobro, da bude iz vladajuće stranke. Ma nebitno iz koje stranke. A, ma samo da vam kažem nešto. Da kažu da je bitno. Ok, nebitno iz koje stranke. Znači, izaberite takvog čovjeka. On je odgovoran za sve u jednoj lokalnoj samoupravi. A tamo imate načelnika opštinske uprave koji mora da ispuni sve ove i on nije odgovoran. To vam kažem što je nakaradno. Za lokalnu samoupravu, za sve što treba da se radi po zakonu, mora da bude odgovoran načelnik opštinske uprave. On da bude odgovoran. Jer on kad bude odgovoran, on neće dozvoliti mnogo toga što smatra da nije u skladu sa, ovaj, po zakonu da se radi. To je ta kontrola, neposredna kontrola izvršne vlasti koja mora da postoji. Jer mi ovde noći možemo da donesemo bilo šta. Ja sam odgovoran za sve ono što donesemo, a ja ne mogu to da znam. Ja ne znam urbanizam. Da budemo realni. Ja ekonomiju znam onako kako sam učio ovde, ali ja sam lekar. Ja pravo znam onako kako što sam savladao umeđu vremenu. Ja nisam pravnik. A opet sam odgovoran za sve to. To hoću da vam kažem. Mora tu znači da se menja taj sistem. E sad, vi ste mi oduševili, ja vam verujem, da niste mi vidjeli članove komisije za projektno finansiranje medija. Inače, u medije neću da zlopotrebim sad. Apsolutno. E sad, idem na drugo. Koji meni vi odlučujete ko će bude načelnik, jedan, ko će bude načelnik drugi, ko će bude direktor u školi, ko će da bude. Ovako, što se tiče načelnika opštinske uprave... Zapivate! Ne, ne, okej. Okay. Što se tiče načelnika opštinske uprave, tu nam je zakon dao veliku slobodu, obzirom da opštinsko veće postavlja načelnika opštinske uprave. Samim tim, znači lokalna vlast koja je definisana, postavlja načelnika opštinske uprave.
I to je što se tiče načelnika opštinske uprave. Dakle, veće ga postavlja, veće ga kontroliše na neki način, odnosno veće mu je taj drugostepeni organ kontrole. I tu možemo znači, da govorimo da je uloga lokalne vlasti da postavi dobrog načelnika opštinske uprave, koji će kasnije znači, postavljati sve svoje ovaj, saradnike u upravi. Nemojte mi reći dom postavlja nevi. U lokalnoj upravi? Da. To su, ti, to su načelnici financije, urbanizma, da. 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 Načelnik uprave, da. Dođe kod vas i kaže, predsjedniče, da li može Pera da bude to ili... Nažalost, ja imam način, nažalost, ja načelnika opštinske uprave kome ja odem i kažem, molim te, razmisli ko bi trebao ti bude načelnik ovamo, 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 jer ti si mi odgovoran za upravu. Sve što on kaže iskreno. Što se tiče ovaj, ostalih struktura, samo da vam kažem, male opštine, kakva je naša, imaju muku da nađu direktora. Tako da, ja bih voleo, pa makar i stranački, ja bih voleo kada bi imao izbor. Direktor javno preduzeće komunalac. Pa imam jedno 5, 6, 7 kandidata. Donosi šansku kartu. Ma jok. Direktor, pa direktor javno preduzeće komunalac, nisam siguran da je član... Pa da vam kažem sada ako govorite znači za politiku. Ne, ne, otvoreno. Znači, direktor javnog preduzeća komunalac možda je član stranke, nisam siguran, ali i ako jeste u članinu, se znači u neko skorije vreme. Direktorka osnovne škole nije član stranke. Direktor gimnazije, mislim da nije član stranke. Direktorka biblioteke nije član stranke. Odnosno, direktorka biblioteke isto nije član stranke. Direktorka doma kulture nije član stranke. Dom zdravlja? Direktor dom zdravlja nije član stranke i direktor predškolske ustanove jeste član stranke. Predsednik Balkansko? Ko je predsednik Balkansko? Ilko? Ne. On ne zna. Vasko, ko je predsednik Balkanskog? Ja stvarno ne znam. Bio je Ilko, ali mislim znači da je ovo, Ivica i Statkov. On nije sigurno član stranke, ali mislim da se on, da je on odustao, ali nisam siguran da li je Vasil Taškov trenutno predsednik Balkanskog, i to nisam siguran. Ajde sad da okrenem. A da li oni, pošto ih izaberete, mislim će, ja ću da budem član vaše stranke i zabrali ste me za direktora. Jer ima ta pojava? Slušajte me kažem nešto. To je možda bilo negde tamo, početkom, pre možda nekih desetak godina. Ali se umeđu vremenu, rekao sam vam, u tim malim sredinama, mi muku mučimo da nađemo čoveka koji je stručan, sposoban, a želi da vodi jedan sistem, bilo kakav je sistem, znači bez obzira koji dres nosi. Bukvalno bez obzira koji dres nosi. I još nešto vam kažem. Znači, na izborima, niti svi članovi stranke glasaju za stranku, niti svi članovi opozicionih ovaj, struktura glasaju za opoziciju, a ne za vlast. Ako ste me razumeli. Doću na jednu sednicu, odavljeni sam na jednu sednicu Skupštine. Doću da vidim... Doći da vidite. Odnos ponašanja, doću i zbog ovoga i ovako baš mi interesi. Odnos ponašanja prema opozicijalnim odbornicima... Slavo da možete vidjeti. Tako da je. To me interesuje. Jedno šta još nisam ja. Jednostavno, hoću da narodu predstavim način razmišljanja ljudi koji je nevinovno, evo to vam postavljam kao pitanje uz konstataciju, mora da se meni. I u okviru toga dodajem pitanje da li članovi opštinskog veća donose člansku kartu partijsku? Ne. Samo da vidim, mislim da su da je veće, ovaj, veće jesu članovi partije, da. Jer u veći imamo tri ispred Srpske napredne stranke, dva ispred SPS-a i svi su članovi partije. U prethodnom sazivu nismo imali, imali smo Jelenu Đorđević koja je bila ispred udruženja građana, a dobro, vjerojatno ću ja pogrešen. Vodila je ono Jerma, i sve ovo. Ne da nije član partije bila, znači, nego sam bio siguran da ona ne glasa znači, za partiju znači, koju ja pripadam, ali nema veze, bila je članova Srpskog veća. Zato što sam smatrao, ja predlažem članova Srpskog veća kao predsjednik opštine, zato što sam smatrao da može da svoj doprinos više nego što sam ja imao tada u trenutku. Tako. Dobro. Da se razumemo nešto, znači da napravim samo ovaj razliku. Što sam generalno protiv? Pazite, ja sam član Srpske napredne stranke. Znači toga ovaj se ne klonim, niti pokušavam, ni na koji način, mislim, ja sam član Srpske napredne stranke i to je zasigurno. I podržavam stranku za sve ono što stranka vodi, znači kao stranka što se tiče Republike.
za spoljašnju politiku, za politiku, ekonomsku politiku stranke, za sve ovo što se razvijalo, znači infrastrukturu i sve ostalo. Ali za lokal smatram da ti ljudi koji su na lokalu moraju da vode lokalnu politiku. Pa kad smo počeli razgovor o zakonu priča. O lokalnoj samoupravi, tu je cela priča. Upravo to rekao. Tu je cela priča. Jer, i sad gledajte, ja na primjer kao član stranke imam veliko poverenje u samoj stranci od ljudi koji vode moju stranku i ja imam tu slobodu da lokalnu politiku grada Dimitrovda vodim ja sa svojim timom. Da li sam poverenje? Tako je. Da vodim ja sa svojim timom. Mi se stvarno borimo maksimalno koliko možemo za grad. I to građani vide. I nas stranka poštuje generalno. Ali imate situacije znači, gde su se pojavili predsjednici opština koji... Ajde, neću pričati. Kažem vam, bitno je da se odvoji lokalna od republičke politike. Okay. Bitno je. Veći. Gledam veći. Znači, na dva se nekad veće probiju sve vaše predlozi ili ponekad vi prihvatite neke druge stave. Na našem veću, moram da vam kažem, znači učestvuju u radu tog veća, učestvuje veliki broj ljudi. Znači glasaju samo većnici, članovi tog veća, da, to su direktori... a učestvuje veliki broj ljudi. Znači i mi za većinu tema koje god znači postavljamo, ozbiljno diskutujemo na veću. Veće nam nije otvoreno za javnost, jer smatram da ako bi bilo otvoreno za javnost, onda bi bilo predstava, da bi u tom slučaju se odluke donosile negde. Negde. Nakon toga. Nakon toga znači ostane neko ili ja ili zameni predsednik ili članovsko veće koji kaže sve šta je bilo znači i što je značajno za građane. I znači za svaku znači tačku ovaj veća mi vrlo iskreno ovaj prodiskutujemo o svemu i vagamo po našem mišljenju znači da li je to korisno za opštinu Dimitrovda ili nije korisno znači da li treba da krenemo tako ili na koji način učestvuju verujte mi svi. Znači učestvuju i predsednik skupštine i sekretar skupštine i pravobranioc i znači mnogi učestvuju u svemu tome jer mi je bitno načelnik uprave, neki načelnici uprava. Bitno mi je u stvari znači dođemo do više mišljenja, razmišljanja i načina kako da nešto ostvarimo. Tako da ako neko misli znači da su nam sednice veća zatvoreni da mi tamo nešto smišljamo, ne znam kako da nešto to nema veze sa tim. Znači to nema veze sa tim. Na toj sednici opštinskog veća postoje ljudi koji nemaju veze sa strankom. Postoje ljudi koji glasaju protiv stranke kojoj ja pripadam. A na veze tu su. Jer govorimo znači o pitanjima koji su važni za opštinu Dimitrovda. I oni, to nije ništa, da vam kažem, tajno. Niko znači ne potpisuje nikakav dokument znači da ne sme znači da iznese sve ono što smo mi pričali tamo. I iznose, kažu, pitaju ih. Ali nisu mediji tamo i nije predstava za medije. Jer sam vam rekao, kad bi mediji bili tamo i kad bi to bila predstava za medije, to bi bilo isto kao skupština. Znači mi ćemo tamo, znači sam, aha, dobar dan, ovo, u redu, ko je za, i nećete čuti ništa. A negde će morati da se donose te odluke. Zato mi sam htio da ih iznosim, odnosno znači izdvajam neko drugo mesto van ovog veća. Tu se donose sve odluke.